Paušal je aplikacija za paušalno porezovne preduzetnike koja im olakšava vođenje svog biznisa. Živela sam u inostranstvu, vratila se nazad i rešila sam da počnem kod mame da volontiram, to jest da radim bilo šta da bi nešto pokrenula. Startup je nastao kod moje mame u kancelariji, to jest moja mama je knjigovođa iz 36 godina. Samim dolaskom freelancera IT-evaca je došla i potreba da se nekako digitalizuje rešenje za njih. I nastala je tako što sam ja pokušala da ista pitanja pretvorim u nešto automatsko. To jest da oni mogu sami da rade, a plus da imaju neku vrstu informativnog centra za njihovu delatnost, to je za njihov entitet. U suštini, meni iskustvo reklo da najveći problemi su bili to što nisam slušala mamu, zato što je mama zapravo preduzetnik, a mislila sam pametnija. I onda neznanje u poslovanju, neznanje u preduzetništvu, neznanje u komunikaciji s kolegama, u partnerstvima. To je u suštini bio meni najveća prepreka. Naravno, ušla sam u digitalni svet gde mi je potreban programer. Nisam znala kako se priča sa programerima. To mi je možda bio prvi i osnovni problem. Mnogo sam ja trebala da naučim o programiranju da bi mogla da vodim taj projekat i to je bio taj veliki vremenski period dok mi nismo imali zapravo aplikaciju koja je vredna. Najveći priliv paušalno porezovanih preduzetnika trenutno imamo zbog bloga, zato što smo napravili taj neki informativni centar. Digitalno je sve, ne reklamiramo se nigde, ali napravili smo blog gde od početka do kraja se saznaje sve, a mi smo tu da svaki moment zakonske odredbe koje kreću ili počinju ili se raspravljaju, obavestimo naše klijente da znaju šta ih u sledećem momentu očekuje. Dobijamo mailove svakojake i uglavnom su pozitivni, ali uglavnom nam govore da ne znam šta bi radili bez nas zato što trenutno administracija kod nas je dosta nedobro objašnjena, to jest šta sve jedan paušalac treba da zna, manje više šta treba zna nego kako to treba da uradi. Mi smo u aplikaciji rešili problem plaćanja poreza i doprinosa. Prvi na Balkanu, čak mislim i šire, smo uradili plaćanje unutar aplikacije. Mi imamo dugme Pay, gde kad se klikne to dugme, oni plaćaju porez i doprinose da im ostaje trag kad su platili, šta su platili, a mi im pravimo zapravo te uplatnice. Znači ne postoji taj moment greške.